Dobrodošli u još jednu Kulturu 21. Navikli ste da u emisiji pratimo zbivanje na pazovačkoj kulturnoj sceni, ali i šire, a isto tako i da predstavljamo ljude iz naše sredine koji su dali značajan doprinos razvoju kulture. Jednu od njih upoznaćete u današnjoj emisiji, a pažnju ćemo posvetiti i začetniku srpske pismenosti Svetom Savi. Narod nije narod bez zemlje i jezika svoga. Ovako je govorio Sveti Sava. Od 1840. godine Sveti Sava se slavi kao školska slava, kada je to predložio Anastasije Nikolić, rektor liceja u Kragujevcu. Sve do 1945. godine slavljen je Sveti Sava kao školska slava, a zatim je odlukom vlasti ukinut. Kao školska slava ponovo je počeo da se slavi 1990. godine. U čast utemeljivaču Srpske crkve, države i škole i ove godine u svim školama na teritoriji Staropazovačke opštine bili su programi. Pa ćemo sada i da pogledamo deo sa tih programa. Putevima Svetog Save hodili su mnogi, a među njima i vladika Nikolaj Žički, od čijeg se upokojenja ove godine obeležava 60 godina, tako da je ovoj dvojici svetitelja bila posvećena Svetosavska akademija u Novopazovačkoj osnovnoj školi, koja i nosi ime utemeljivača Srpske crkve, države i školstva i najvećeg svetitelja i prosvetitelja srpskog naroda, Rastka Nemanjića Svetog Save. Pred punom školskom salom uručene su knjige za najuspešnije literarne i likovne radove na Svetosavskom konkursu. Učenici su u njima veličali delo i lik Svetog Save, ali pažnja je posvećena i porodici, molitvi, obrazovanju. Ovdje sam upisala Rođenstvo Hristovo, ovdje su anđeli, ovdje je Josif, Sveti Jovan Krstitelj i tri mudraca. I da li te raduje nagrada koju si dobila? Jako me raduje, zato što mi je ovo prvi put da sam osvojila neku nagradu. Istakla sam da mi porodica znači mnogo u životu, da volim svoju porodicu i da je to nešto bez čega se ni ne može živjeti uopšte. Imali smo dvije teme da izaberemo i ja sam izabrala temu o veri. Tačnije, tema ide zalud ustupu na molitve ako je srce prazno. Moja tema je bila obrazovanje, onaj koji ima obraz. Ja sam zaključila, i to sam i napisala u svom radu, da nije obrazovan onaj koji ima školu, već i onaj koji ima svoj ugled i svoje kodeks ponašanja. U susret školskoj slavi Svetom Savi, učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi održali su svečanu akademiju u pozorišnoj sali pod nazivom U koloni Svetog Save. Na početku programa direktor škole Milan Predojević je uručio prigodne nagrade učenicima čiji su radovi pobedili na tradicionalnom svetosavskom likovnom i literarnom konkursu. Usledio je bogat i šarolik program posvećen Svetom Savi. Ove godine je naša priredba, odnosno akademija, pod naslovom U koloni Svetog Save. Mi jednostavno kroz naš rad pratimo ono što je Sveti Sava znači nama ostavio, tako da u programu učestvuje veliki broj učenika, od prvog razreda do osmog. Na likovnom i literarnom konkursu učestvovalo je mnogo učenika, od tih mnogo učenika izabrali smo prve tri nagrade i u jednoj i u drugoj u konkursnoj grupi, tako da smo i njima podelili sve te nagrade. Inače, u samoj predstavi učestvuje preko 100 učenika naše škole i svi zaposleni. Pored poznatih pesama i recitala u kojima se govori o životu i delu prvog srpskog arhijepiskopa i prosvetitelja, a koje učenici počnu da pripremaju za školsku slavu još u toku zimskog raspusta, u školi Janko Čmelik u Staroj Pazovi se ujedno radi i nova pozorišna predstava. Ove godine se profesor srpskog jezika Sava Đurđević odlučio za jednočinku analfabeta Branislava Nušića.
Analfabeta je satirično delo od Branislava Nušića i u tom delu ja glumim glavnog lika, načelnika, koji ne razume šta znači analfabeta i onda iz tog nerazumevanja nastaje i zaplet. Naučili smo da ne treba osuđivati na pamet dok ne znamo da li je neko 100% kriv. Naučili smo kako treba da se šeta po bini. U komadu su uživali ne samo učenici i nastavnici, već i brojni gosti, predstavnici lokalne samouprave i javnih preduzeća, a u Svetosavskom programu su učestvovali i mališani predškolske ustanove Poletarac koji borave u ovoj zgradi. Malimo sam! Pevalo se i recitovalo Svetom Savi u čast i u Golubinačkoj osnovnoj školi 23. oktobar. Nakon sečenja slavskog kolača učenici su izveli bogat i raznovrstan program o životu prvog srpskog prosvetitelja. Sveti se malo greš, opaka je zimana. Zima, zima. Ali dok je Boga i Božih ljudi, svako doba može biti proleće. Jeste li se na dug put namerio, stranče? Kuda putuješ? Dug je moj put, dobri čoveče, koliko cijela zemlja Srbija. Samo je staza još neutrebana. Prošao sam kroz mnoga sela i mnogi su me ovako primili u gostinu. Dobri smo ljudi. O Bože, zato mene sunce greje i usred zime. Ima i bezbožnika, stranče, varalica. Za čas si najrođeniji može da te izda. Uz svesrpske običaje, Savin dan je obeležen i u Vojki u osnovnoj školi Milan Hadžić. Kao što smo najavili u današnjoj emisiji Kultura u 21, predstavit ćemo vam jednu osobu iz Staropazovačke opštine bez koje verovatno već kulturni život ne može da se zamisli. Dugo godina je prisutna i na sceni i van scene, pogotovo kada je u pitanju folklorna tradicija. Zato je i nagrađena krajem prošle godine na dodeli plakete Svetlo za 2014. godinu. Njoj je pripala plaketa Svetlost za doprinos razvoju folklorne tradicije. Upravo kod nje se i nalazimo, a ona je Anica Ćaćić iz Golubinaca. Dobroveče. Dobroveče. Rekla sam u uvodu da ste dugo godina i na sceni i van scene. Tako je počelo. Počeli ste kao dete da igrate u folkloru. Zaigrate i danas, jel' tako? Jeste. Ali već ređe, a radite sa decom. Kad je u stvari, kako je to počelo? Ta ljubav prema folkloru, igri? Da. Pa eto, počela sam još kao srednjoškolka u kulturno-umetničkom društvu Vladimir Nazor u Golubincima. Kasnije, tu sam eto, igrala nekoliko godina. Kasnije sam počela da radim u osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima. Tu sam eto, tu svoju ljubav prenela na decu. Radila sam sa decom nižih razreda. I eto, tako je to išlo godinama. Pa onda, posle jedne manje pauze, krenula sam, da tad još nije ni bilo osnovano društvo, Hrvatsko kulturno prosvetno društvo Tomislav, nego smo pri crkvi radili. Tako da sam tu onda eto, svo to svoje znanje i ljubav prenosila na decu, pošto su i moje devojčice isto bile taj uzrast, pa su i one igrale. I tako je to išlo, eto, godinama išlo, dok su deca bila na okupu, dok smo imali dok smo imali folklornu sekciju. I onda je došlo jedan period, malo nekoliko godina zatišja,
I onda da bi spasili stvar, da ne bude da nemamo folklor, i onda smo mi veterani odlučili da se eto, malo družimo, da se organizujemo, da napravimo nekoliko koreografija i da eto, tu našu neku tradiciju održimo i do danas. Ponosna sam i drago mi je što je neko primetio prosto taj moj rad i eto, ipak je to velika stvar, ta nagrada. I ja sam srećna. Da li ste ikada vi sama razmišljali o tome koliki je vaš doprinos? Pa nisam. Prosto čovjek to samo voli. I kad voliš, onda to ide nekako samo od sebe. Ne razmišljaš o tome koliko se daješ. Jednostavno kad vidiš da to nešto uspeva, da je lepo, da ljudi vole, da podržavaju, i onda je ono puno srce. Prosto ni ne treba neka, Bog zna kakva, zahvalnost i priznanje. Dovoljno mi je to što vidim da to sve uspeva i da je lepo. E sad, kad dođe priznanje neko, naravno da je drago i prijatno čoveku. Ali ne radi se za priznanje, nego se radi samo prosto iz ljubavi, ono je zato što eto to voliš. I folklor je upravo nešto što se ili voli ili ne voli. Pa jer oni koji ga ne vole ne smatraju to ni da, da je umetnost. Obično deca umeju to da kažu da kao to je nešto seljački, to nije nešto in. Ali naravno nije tako, ko malo se razume u sve to, zna da je to jedan veliki trud i potreban da bi se napravila i koreografija i da bi to sve se i obukla ta deca i da bi se sašile nošnje i tako. Jer ja sam se dosta angažovala i na tom polju, znači za sve te koreografije kojih je bilo 6-7 recimo u društvu, deca su igrala, mi smo napravili nošnje. Tako da sam ja uglavnom tu najviše doprinela da se to i nabavi materijal i da se sašije i tako. Jer te prve nošnje koje smo imali, Srem naš, radili smo sve ručni rad, vez. Tako da je to bilo jedne zime. Po selu, to je bilo sve skrojeno, natrukovano, i onda smo po selu išli, nosili, onaj će raditi jedan rukav, onaj će raditi kecelj, onaj će, ne znam, raditi suknju. Ko ne može da radi, onda smo od njega uzeli pare pa smo platili nekog ko je radio. Tako da stvarno to je jedna velika organizacija bila potrebna, i na kraju kad se to sve završilo, nošnje su bile fantastične i na kraju to je sve ručni rad, tako da su one i vredne mnogo. I ponosni smo kad se negdje pojavimo na sceni zaista u lepim nošnjama. A isto tako i ove ostale koje su se šile, koje se nisu vezle. Tu bilo je recimo uključeno 5-6 žena koje su stvarno to zajedno sa mnom radile i šile i ukrašavale i trake su našivale i tako. Dosta je tu moja mama recimo, ona je sve to šila. Znači sve nošnje ona sašila, a mi smo samo pomagali onako. I ušivali šta je trebalo, prišivali, i tako da zaista veliki trud je tu uložen. I zato danas kada nemamo taj prvi ansambl, recimo nemamo mlade koji se bave folklorom, prosto nismo mogli da dozvolimo da ta nošnja tako propada, nego smo eto mi sad angažovali se malo da bi nosili te kostime i da bi se to, jer šteta je da stoje, da se ne koriste. Da, narodna nošnja ima veliku vrednost. Yes. Koliko je nošnja u društvu? Pa imamo recimo Srem, imamo Bunjevačke, imamo Banat, imamo Slavoniju, Posavinu odnosno, jel? Imamo Slavoniju, imamo koreografiju Mačkare, znači to je kostimi za te naše Mačkare tradicionalne. I radili smo kao običaj svadbu. Za tu svadbu smo čak, pa i za Mačkare smo čak dobili priznanje. Išli smo u Vrbas na takmičenje tih narodnih običaja. Tako da to nam je baš onako, to su nam baš dve jake koreografije. I tu eto učestvuju zaista ono od ne znam 7 do 77 godina. Tu recimo učestvuju i deca mala koja tamo, ne znam, kupe pare, kad ono kec kume, jel, baca pare, učestvuju bake od 70, zaista 70 i kusur godina. Tako da to je baš onako dijapazon širok učesnika po starosti.
Pomenuli ste Mačkare, tradicionalni program u Golubincima i nešto u čemu je također vaš doprinos veliki i značajan. Jeste, da. Jako smo ponosni na Mačkare. Mačkare su nešto što je evo u našoj opštini, i ne samo u našoj opštini, nego u Sremu i šire u Vojvodini, mislim da je kod nas onako očuvano u najboljoj meri. Možda malo po nekim drugim selima, ali zaista u Golubincima je to onako jedan brend baš jak. Traju 4 dana i to je potrebna velika, velika organizacija da bi se to sve odradilo kako treba. Petak, evo sad mogu da iskoristim priliku da najavim ovogodišnje Mačkare koje će biti znači 5. 6. 7. i 8. februar. U petak će biti veče za mlade, to je bal pod maskama. Znači, mladi prave žurku, ali pod maskama i to budu zaista lepe maske. Onda u subotu imamo naš tradicionalni maskenbal, to je takmičarskog tipa, prave se baš lepe maske, kvalitetne i takmičimo se i bude žestoka borba za prvo mesto jer bude obično letovanje, recimo na moru prva nagrada, pa onda vrlo vredne nagrade kao što su recimo tepih ili ne znam baštinska garnitura, stolica i sto i tako, mislim budu stvarno lepe kvalitetne nagrade. I onda u nedelju imamo karneval i u ponedeljak je onako dan koji jedva dočekamo kad sve to prođe i kad dobro prođe, onda se mi opustimo i uživamo po ulicama Golubinaca, isto tako maskirani uz muziku i tako svratimo u 10-15 kuća gde nas ljudi prime, malo nas počaste, krofnama, vinom, čajem, zavisi, jel? I tako, ako bude hladno, potrebno nam je malo da se ugrejemo i tu se lepo družimo i onako baš uživamo. I veliki deo tih kostima koje viđamo na Mačkarama vi ste osmislili. Odakle ideje? Pa ne znam. Osmislila sam ja sa grupom žena. Mi se sastanemo tako 2-3 nedelje pred Mačkare i onda te kostime malo pregledamo da li treba nešto da se popravi, dopravi, nešto da se naprave neki novi i tako. Inače, napravili smo negde oko 400 kostima imamo. I to smo pravili sve tako uglavnom po 10 jednakih, ne znam, 10 mornara, 10 nekih gusara, 10 deda mrazeva, 10 Sneška Belića, indijanki. Zaista puno, puno ove kostima imamo. I onda svake godine podelimo deci u školi, tako da su nam glavni nosioci deca. Ali imamo dosta i gostiju udruženja žena, recimo iz Golubinaca, imaju svoje goste. Pa onda pročulo se to već, pa dođu ljudi. Znam da recimo Rotary klub i Stare Pazove obavezno dođu ljudi da gledaju Mačkare i puno, puno bude po 200-300 recimo gledalaca. Dođu samo da gledaju karneval, a u karnevalu, evo, brojali smo recimo jer to nam je bilo interesantno da vidimo koliko je otprilike s obzirom koliko kostima podelim i tako da, da bude od 350, 400, 320, zavisi kako koje godine, kako vreme bude jer to nam je problem vreme. Ako bude neka vejavica ili nešto onda manje se i dece odazove i manje ljudi dođe da, i da učestvuje i da gleda. Tako da eto, sad se molimo Bogu samo da bude lepo vreme da nam to uspe, taj karneval naš. Tako da, eto, kažem, sve je to uglavnom pod pokroviteljstvom društva našeg, znači, financije od njih dobijemo, a ideje su naše. Znači, dogovorimo se šta ćemo da pravimo i onda se radi na tome intenzivno. Tako a koliko vam vremena oduzme sve to? Ili možda i ne gledate na to kao oduzimanje vremena? Naravno da ne. Pa evo, vidite, ove godine su rano Mačkare 6. februara. Znači, mi smo već krenuli sa pripremama. Doduše, ja sam imala neke obaveze pa nešto malo kasnije, ali recimo krenemo 2-3 nedelje pred Mačkare, intenzivno da se sastajemo, skinemo te kostime pa ih pregledamo, ako nešto treba da se došije, prišije, ako se nešto pocepalo, ako treba da se opere neki kostim. Znači, uglavnom pripremamo sve to i ili šijemo neke nove, zavisi već šta se dogovorimo.
sad već skoro i ne šijemo jer nemamo potrebe, imamo stvarno dovoljno kostima, tako da sad, eto, više se onako družimo i planiramo šta ćemo, kako ćemo nastupiti, šta ćemo obući i tako. Inače, skupi se 10-15 žena svako veče i onda tako, neko donese neki kolač, neko donese kokice, više se družimo i onda usput eto nešto i radimo. Tako da nam bude lepo, stvarno. Tako da te mačkare naše ne traju ono samo ta 3-4 dana, nego mi smo sad već u toj priči. Mi sad već radimo intenzivno na pripremama. I tako da, eto, pored te maske koju pravimo svako za sebe, takmičarske, znači radimo i na tim kostimima i stalno to nešto menjamo, malo dopravimo nešto da bi bilo nešto interesantnije, da ne bude baš ono kao lane. Što vas još ispunjava? Osim ovog o čemu smo pričale? Pa, eto, znači, uglavnom, deca. Deca su nekako moj život. Radim u školi, volim decu, volim, eto, njima da napravim nešto lepo. Oni, ja sam, moj razred, oni, većina, znači, veći deo razreda učestvuje. Ja njima spremam svake godine kostim za njih, znači, masku takmičarsku za decu. Tako da su jedne godine bili ovaj gusari, pa je bilo ono 10 ljutih gusara, pa je išla ta priča. Pa onda, ne znam, spremala sam im prošle godine neke papagaje. Pa, tako da ove godine ovaj, spremam, evo, mada to ne treba da se kaže, ali nema veze, bit će Lego kocke, recimo. Znači, 14-15 učenika će učestvovati u tom takmičarskom delu na maskembalu. Biće, ovaj, spremam za njih, ja za njih spremam kostim. Znači, tako da, eto, Da napravim lepo i sebi i njima, jer i oni to vole. Da učestvuju i na takmičarskom delu, a posle učestvuju u karnevalu i tako. Tu ljubav prema folkloru, prema tradiciji, preneli ste i na vašu decu. Jeste. Ja, smešno je bilo, sin je bio mali, pa eto, znači, on je 96. godište, pa 2003. kad su kao počele sad ponovo mačkare da se organizuju, on je bio neka torta i sad ne znamo, osvoji neko treće, četvrto mesto, pa onda sledeće godine imali smo neki ringišpil, odnosno vašar, pa smo, ne znam, isto tako neko treće, četvrto mesto osvojili i sad on je onako klinac, kaže on, mama, znaš šta, ajde do godine da napravimo nešto veliko, da osvojimo prvo mesto, znači njemu je bilo bitno da se to sad osvoji prvo mesto i ukapirao je da se to mora da bude neka velika maska. Tako da smo onda pravili ovaj, zaista i velike maske, recimo pepeljuga, pa kočija pepeljugina u prirodnoj veličini, recimo, evo baš ovdje imam sad. Znači, to je bila pepeljuga ovaj, kočija, gdje je pepeljuga baš izašla iz te kočije. Onda, recimo, evo, ovdje su, baš evo, na ovoj slici, to je bila gondola, koja je isto tako bila pokretna. Mislim, to su takvog tipa maske, zaista lepe maske. I onda, eto, morali smo da pravimo velike maske da bi osvojili prvu nagradu. Tako da, eto. Čerke isto, one su uvek učestvovale u programu, one su svirale tamburicu, tako da onda sa njihovim čika žabarom, dok su bile mlađe, su učestvovale. Ova starija čerka mi sad i vodi ovaj tamburaški orkestar i tako, završila akademiju muzičku pa se tu uključila, isto radi s decom. I tako da, eto, prosto, cijela porodica, muž isto to voli, uživa u tome, on je i predsjednik društva našeg. Tako da, znači, cijela moja porodica je u toj priči. Svekrva isto tako uvek je podržavala tu priču i čuvala decu kad smo mi odlazili i na probe i da sve to, jel, puno vremena nam je to oduzimalo. Moja mama šila kostime. Znači, naša porodica je u toj priči 100% svi. Tako da, eto. Imate još neku neostvarenu želju, možda i što se tiče kostima? Pa, da vam kažem, to prosto dolazi svake godine nešto novo. Ja sad ne znam šta će biti do godine, ali znam da ove godine spremam 2-3 maske koje će biti takmičarskog tipa, jer prosto moram da zadovoljim decu. Moji iz razreda hoće druga deca iz drugog razreda, kako sad njima da ne učinim, ajde i tako dok svakom nešto napravim, prosto, a
ne znam, nemam ništa unapred, to dođe ideja sama nekako. Kada bi sve to nestalo, da li možete da zamislite vaš život? Joj, znate koliko sam puta rekla, neću više, još sad samo ovo i neću više. Međutim, ne može. To je nešto duboko u meni i to je nešto što ja volim. I to je vjerojatno i moj život. Prosto, eto, sve tako jedno na drugo. Ne znam, u novembru, decembru, kad prođe ono leto, pa već onda planiram, aha, godišnji koncert, treba da se sprema, joj, šta ćemo, ne znam, ovo ćemo, ono ćemo, ajde da se organizujemo, pa onda pozovi ljude telefonom, zakaži probu. Mislim, eto, to su neke sitnice koje u stvari obavezuju jako, ali kad nešto želiš, voliš i to te onda tera, nije ti ni teško. I onda kad prođe godišnji koncert, e onda već, aha, sad će doći mačkare, ajde prođe ono Božić, Nova godina i sve te praznici i onda već krene briga za mačkare. I tako, eto, iz jednog u drugog perioda to nekako se slaže i tako i prolazi život. Dakle, bez obzira na to što ste i sebi već rekli da nećete više, ipak ćemo viđati i vas na sceni i vaše maske. Jeste, da. Samo da to bude, jel, što kaže, da se to održi i da se napravi lepo svima. Bude lepo, zaista. Mada bude teško i puno i večeri i do kasno u noć, posla i rada i organizacije i svih tih dana, ono da sve prođe dobro, da sve to ide kako je planirano, da se ispoštuje svako i tako. Ali kad prođe i kad sve dobro prođe, onda jao, divno je bilo, bez obzira na teret. Hvala vam za ovaj razgovor i za gostoprimstvo. Vidimo se, ako ne pre, onda na mačkarama sigurno. Naravno, očekujemo vas. Hvala još jednom. A vama, dragi naši, do našeg narednog druženja preporučujemo i već tradicionalni koncert Legendi u Staroj Pazovi, a u petak u 9 uveče, naravno, Kulturu u 21. Do tada, doviđenja i svako dobro.